Veoma je važno da se radi na prevenciji, naročito na prevenciji maloletničke delinkvencije, s obzirom da se radi o mladim ljudima u adolescentnom dobu koji su spremni, nažalost, na ispade u ponašanju. Tako da ovaj projekat koji radimo zajedno sa lokalnom samoupravom, sa tužilaštvom i sa policijskom upravom i sa Centrom za preventivne aktivnosti GRIK je izuzetno važan iz razloga što želimo da maloletna lica koja su načinila neko krivično delo ili prekršaj spasimo od sudskih postupaka, a ipak delujemo preventivno da se takvo krivično delo ne ponovi. Poslednjih godina je na sreću Pirot grad koji je, imajući u obzir da je ranije radio razne programe preventivnih aktivnosti, nema na sreću, kažem, krivična dela koja su teška krivična dela i sa fatalnim ishodima naročito, tako da mislimo da maloletnička delinkvencija u Pirotu drži jedan nivo od ranijih godina, da nije u porastu i da je to izuzetno dobro kako za grad, tako kažem i za mlade ljude sa kojima se radilo prethodnih godina na prevenciji asocijalnog ponašanja.